Da li si bogat i siromašan? Umireš. Da li si jeo ili nisi jeo? Umireš. Kad tad. Da li si se oženio ili nisi? Umireš. Kad tad. Da li si jeo čokoladu ili nisi? Umireš. I šta? Ko je poenta? Šta? Svako gleda sebe, u autobus ušao, niko ništa ne govori, svi ćute. I niko ništa ne priča. Neki ljudi da kažu dve reči, ništa ih ne interesuje. Samo neka mržnja, neka zloba. Što ovo ti imaš, ja nemam. Pa ja bih volio da imam ono što ti imaš. Ljudi su zlobni. Nikad nisu bili ovakvi. Samo gledaju sebe. To je negoj. To je katastrofa. To je žalostno. A šta ćeš? Ako imaš para, imaš da jedeš. Ako ne, crkneš od gladi. Ali to je sasvim normalno, šta? Pa šta imaš da živiš ti? Treba bogataši da žive. Ovi u hajatu. Ovi što jedu specijalne makarone, one, sa specijalnim sosevima. I neki tamo stranac dolazi u hajat da sprema hranu specijalnu. Oni su specijalni. Šta, ono, druga planeta, a? Mi živimo ono zajebano teško, a oni žive lako, a? Pa, može im se. Još nas kontrolišu da vide koliko ćemo da jedemo. Da penzioneri, ne znam, ne daj Bože da im se poveća penzija za 5.000 dinara, ima da jedu mnogo bolje. Znaš, a ne volja mnogo da jedeš. Ne volja. Moraš malo da jedeš, ono. Znate, političar onako, oni vole onako da, ono, daćemo vam penzije, daćemo i plate. Šta, ono, koliko će da pocrka penzionera do kraja godine, šta? A pa kako su kvarni ovi političari? Neće da kažu koliko procenata će bude penzija i plata. To će bude specijalno. Znaš kako oni misle na nas? I na penzionere i radnike. Jebote! I sindikat! Znaš kako misli na ove radnike? Koliko će im da i da nešto slanine, pečenice, po nekoj jeftinoj ceni, ono. On bre, čovjek nije primio platu. Strašno. On nije primio platu i ti ga zajebavaš. Daješ mu neke slanine. Pa ne može vam dede slanine samo. On treba plati struju. Ima da mu isključe struju. I kad mu isključe struju, onda ne može da peče slanine. E, zdravo. I žele izu ljudi, svako za sebe. I niko ti ne bi dao čašu vode. Tako ti je to. Svakome je njegova muka najjača, brale. I ako imaš para, okrećiš sve i kupatilo središ, pločice udariš, promeniš česmu, ovo ono, promeniš cevi. Ako nemaš para, onda ti je sve razmontirano u kupatilu, sve ono, i neće niko ti dođe u stan, jer ti je razmontirana WC šolja i sve i to. I kao ono, kao, mi te volimo, ovo, ono. Da, mi smo te fanovi, jebite. A što mi niste fanovi kupili? Naprimjer, ono, 3 metra pločice, bre, ala, zakupatilo, bre, ala. Da ja malo osvežim se, bre, ala. Koliko treba para samo za krečenje? No, jebe ga, u Beogradu živiš, imaš malu platu, samo za krečenje 1000 evra, za zidove. Šta su ti zidovi, jurusti, ono, neči. Ti kad okrećiš, ti ćeš da jedeš zidove, tako? A ovi bogataši, oni kreće zidove da im bude lepše, jer ono, hoće da se hvale kako su oni zovu komšije i hvale se komšijama kako su oni okrećili stan, kako su oni udarili španski zid i to.